Treća tačka dnevnog reda, donošenje odluke o visini osnovice za obračun i isplatu plate za predsednika Republike, narodne poslanike, imenovane lica u službi predsednika Republike i službi Narodne skupštine. Članom trećim stav drugi zakona o platama u državnim organima i javnim službama propisano je da osnovicu za obračun i isplatu plata predsednika Republike, narodne poslanike, imenovane lica u službama predsednika Republike i Narodne skupštine utvrđuje administrativni odbor. Odredbom člana 9 stav 1 zakona o budžetu Republike Srbije za 2023. godinu propisano je da će se u 2023. godini zaposlenima kod korisnika budžetskih sredstava plate povećati za 12,5%, počeo od plate za januar 2023. godine. Iznos osnovice uvećen je za 12,5% u odnosu na prethodnu osnovicu, dostavilo nam je Odeljenje za financije. Sredstva su planirana u skupštinskom budžetu za 2023. godinu, koji je sastavni deo zakona o budžetu Republike Srbije. Napominjem samo da je ovo, dakle, odluka koja mi samo formalno sprovodimo ono što smo usvojili, dakle, već zakon o budžetu, iz prostog razloga što bili ste svedoci svi, na jednoj prethodnoj sednici smo otvarali ovo pitanje, ja sam pretpostavio kako će to da protekne posle sednice i tako se i desilo, prosto eto samo da napomenem da je ovo samo usklađivanje, dakle, sa zakonom koji je već prethodno donet. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Janko Veselinović, izvolite. I Boško Obradović posle njega. Hvala, predsedavajući, prosto mi je neprijatno što se po drugi put javljam za reč, ali imao bih šta reći o ovoj temi. Slažem se, predsedavajući, mi smo ovu temu već otvarali, ja sam je otvorio, moja je bila inicijativa i imali smo vrlo slično mišljenje svi na odboru. A to je da pojedina lica koja obavljaju vrlo važne funkcije nemaju preteranu visoke plate i da je u javnosti stvoren utisak sasvim drugi. I nismo bili niko stava da narodni poslanici u tom momentu treba da traže ili da donose odluku o bilo kakvoj korekciji plata, već smo tražili to za osoblje koje radi u Narodnoj skupštini Republike Srbije, vozači, ljudi koji rade u tehničkim službama i tako dalje, da tu ne bude nikakvog nerazumevanja. Mislim da je to bio opšti stav svih prisutnih, odnosno članova Odbora za administrativna pitanja, i mislim da je tu do nekih korekcija i došlo kroz preraspodula radnog vremena i tako dalje, što smo obavešteni od sekretarijata kada su u pitanju zaposleni u Skupštini. Međutim, ja se ovde danas javljam vezano za činjenicu što će ovo po svemu sudeći imati odjeka u javnosti. Prvo, smatram da ministri, predsednik države i narodni poslanici, ako su u radnom odnosu u Narodnoj skupštini, treba da žive od svoje plate. Dakle, u skladu sa onim što sam malo pre rekao, mislim da ne treba da obavljaju nijednu drugu funkciju osim te, ukoliko su odlučili da budu ministri ili da budu poslanici u stalnom radnom odnosu u skupštini. Da se razumemo, nisam u stalnom radnom odnosu u skupštini i ovo se mene ne tiče. Dakle, ne tiče se moje plate, ne diskutujemo o svojoj plati. I osvrnut ću se na platu ministara. Mislim da naši ministri imaju relativno niske plate. Čak neki državni sekretari imaju veće plate od njih. I u poređenju sa ministrima iz okruženja, iz drugih zemalja Evropske unije, plate ministara su nesrazmerno niske. I tu stavljam tačku, ali, i dodajem ali. Bojim se da naši ministri ne žive od ovih plata. I bojim se da njihove imovinske karte i ono što je zapisano u imovinskim kartama i ono što nije zapisano, to ne pokazuje. Jer imali smo jednu ozbiljnu korupcionašku aferu koja nikada nije zatvorena sa 24 stana
Siniše Malog u Bugarskoj, sa ogromnom imovinom koju ima u Srbiji, njegova plata, relativno skromna, oko 1000 evra, dugo je već ministar, 10 godina je u vlasti i otkriće njegove imovine je nastalo nakon toga što je postao deo vlasti. Druga činjenica jeste da ministri uživaju neke privilegije, zapravo njima i ne treba plata. Oni žive praktično za džabe. Predsjednica vlade je primer za to, Ana Brnabić. Dakle, živi u vili u kojoj je živjela Jovanka Broz, renoviranje te vile koštalo nekih silnih 30 do 50 miliona, ne zna se tačno, dinara, održavanje te vile, ne znamo koliko košta, naravno da ima sve druge beneficije, koristi državne resurse. Videli smo da je u jednoj od zemalja Evropske unije, daleko smo mi naravno od njih, jedna predsjednica ili ministar u vladi podnela ostavku zato što je udaljenost njenog stana bila, ne znam, 37 kilometara, imala je pravo na službenu garsonjeru od 40 ili 50 kvadrata, ako bi udaljenost bila 40 kilometara, za ta 2 kilometra je ona smenjena ili u postupku razrešenja. Šta bi mi ovde sve dočekali? Da ne pominjem Aleksandra Vulina i pozajmicu, ajde da pokušam da privedem kraju. Ja bih voleo da ovi ljudi vrate te vile, da se iseli Ana Brnabić iz te vile, pa da živi u nekom svom iznajmljenom ili nekom drugom stanu, da proverimo šta je sa Sinišom Malim i njegovim stanovima, da Vulin od ovih para pokuša da vrati tetki pare i da vidimo zapravo gde smo mi zapravo, da li ove plate, da li od njih ti ljudi žive. Ja mislim da ne žive. I još na kraju samo, plate koje imaju pojedini direktori javnih preduzeća bez ikakve stručnosti, kao što je Bajatović od 600.000 dinara ili 700.000 dinara. Kako to da stavimo u odnos sa ovim platama ljudi o kojima mi danas raspravljamo? Za koje, ponavljam, ako žive samo od tih plata, one su niske. S druge strane, ako imaju neku stručnost, bilo bi im bolje da se bave nekim drugim poslom, da budu lekari, da budu profesori na fakultetu, jer bi imali veće plate, a manju odgovornost. Što znači? Da neko da bi bio ministar, po sadašnjem stanju, mora ili da je lopov, ili da je lud. Ja drugoga ne vidim. Tačka. Pa dobro, hvala vam. Ja sam mislio da ste se vi kandidovali na izborima da pobedite i da formirate vladu i da budete ministri. Sad, koji je razlog? Sami ste naveli dve mogućnosti, pa valjda znate razlog za to. Ja bih samo podsjetio da je tačka dnevnog reda, možda i nisam dobro pročitao, prosto nešto mi izgleda mi se povećala dioptrija, pa i ne vidim dobro, ali donošenje odluke o visini osnovice za obračun i isplatu plate za predsednika Republike, narodne poslanike i imenovana lica u službi predsednika Republike i službi Narodne skupštine. Pustio sam prosto da ne bude da na bilo koji način ometam poslanike da kaže šta želi, ali vas molim da se držimo tačke dnevnog reda. Zahvaljujem gospodinu Veselinoviću, dajem reč gospodinu Bošku Obradoviću. Izvolite. Hvala predsedavajući, poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici. Ja bih želeo takođe načelno da se osvrnem na ovu tačku dnevnog reda iz ugla što je sa ovom finansijskom problematikom visine primanja onih koji se nalaze na određenim državnim funkcijama uvek povezano određeno licemerje za koje mislim da na neki način treba raskrstiti jednom konačno u našoj javnosti, bez obzira što to možda neće biti toliko popularno, pa evo da malo rizikujem i sam po tom pitanju. Dakle, ja bih voleo primera radi da naša stručna služba ovog administrativnog odbora pripremi za jednu od sledećih sednica uporedna primanja narodnih poslanika, ministara i predsednika država na nivou čitave Evrope. I da mi onda vidimo gde smo mi, recimo, na toj listi. Prema nekim ranijim istraživanjima i anketama koje sam imao prilike da vidim,
ubedljivo narodni poslanici Narodne skupštine Republike Srbije su bili sa najnižim primanjima ili platama, ili nazovimo to kako god, u regionu, a onda da ne govorimo u čitavoj Evropi. E sad, zbog čega je to tako? Jedino logično obrazloženje jeste zato što se političari u našoj zemlji plaše da povećanjem plata oni koji se nalaze na državnim funkcijama rizikuju određeni politički izborni rejting i da eto onda zadržavaju primanja funkcionera u ovoj državi na tom nekom nivou da se ne bi na taj način zamerili nekom javnom mnjenju. Ne vidim drugo objašnjenje. Sa druge strane, onda se zaista postavlja s pravom pitanje da li državni funkcioneri sa takvim obimom svojih aktivnosti, svojih potreba, svojih troškova i svega drugoga što imaju. Evo, primjer radi, samo da nabrojimo oblačenje državnih funkcionera, koji na nekom sedmičnom nivou moraju da promene ne znam koliko odela ili šta sve ono što treba da bi predstavljali tu državu, tu javnost, taj narod, te građane i u domaćoj i u međunarodnoj areni na jedan adekvatan način, koliko to košta? I može li to da se kupi od tih primanja? Dakle, kada će se raskrstiti sa tim licemerjem? Da li to zaista onda znači da svi državni funkcioneri moraju da nađu nekakve druge fondove da bi dopunili ta svoja primanja do realne visine primanja koje su im potrebna za normalan život? I onda se naravno ta dopuna, da tako kažem, nabavlja iz nekih crnih fondova, iz nekih, ne znamo već kakvih drugih koruptivnih ili ne znam kakvih drugih načina, gde se sa pozicije državnog uticaja utiče na neke procese preko kojih se ostvaruju očito neki crni fondovi koji onda služe za dopunjavanje tih primanja. I mi onda imamo jedno, rekao bih, logično, razumno pitanje koje se postavlja na kraju te ekspertize, da li je bolje da visoki državni funkcioneri imaju realna primanja, kakva su najmanje u regionu, a da ne govorim zašto da ne budu prosečna i u Evropi, ako smo već država koja teži tim uspešnim državama, i da onda se ne bave nikakvim crnim fondovima i da svaki primer korupcije na nivou državnog funkcionera bude kažnjen, ako ne može smrtnom kaznom, a i o tome bismo mogli da razmislimo, onda nekom od najtežih mogućih kazni. Da jednostavno nikome nikada ne sme da padne na pamet u ovoj državi da krade državu i da krade narod. I dok jednom neko zaista za to ne bude platio najveću moguću kaznu, ja ne vidim kako ćemo to iskoreniti i to zaustaviti. Dakle, u pitanju je licemerje. Nije normalno da predsednik Republike, države Srbije, ima 100.000 dinara platu. Ko je to foliranje? 100, koliko ima sad? 110, 120, koliko ima? 130. Šta je to? Je to foliranje? Isto se odnosi za narodnog poslanika. Izvukao sam slučajno primjer predsjednika Republike. Evo i za narodnog poslanika, evo za ministra. Pričamo o bilo kome od onih ljudi koji predstavljaju ovu državu neki način. Izvršnoj, zakonodavnoj vlasti. Naravno da je to mnogo viša plata od proseka plate u Srbiji. Sada sve i nije toliko viša, kao što je možda bila nekada. Drugo, da to onda kod ljudi koji imaju mnogo manja primanja izaziva, da tako kažem, neku reakciju da eto, ti političari se bogate stupanjem na neke državne funkcije. Ali da li se razmišlja o tome da ako su tako niske plate, povećava se stepen korupcije u društvu i u tom državnom sistemu? I čini mi se da se to posebno uvek nekako obije o glavu ovde onima koji funkcionišu u Narodnoj skupštini. Narodna skupština nekako uvek da tako kažem, omiljenija meta javnosti. I posebno i mediji to podhranjuju, a i javnost voli nekako da se obračunava sa Narodnom skupštinom. Navešću vam jedan primer. Svi u Srbiji znaju za skupštinski restoran i takozvane niske cene u tome restoranu. A da li ste ikada čuli da je neki medij pisao o vladinom restoranu? Da li ste nekad čuli da je neko pisao o restoranu u predsedništvu Srbije? Da li je iko ikada razmatrao cene u tim restoranima? Svako ministarstvo ima svoj restoran. Nikad niko o tome, niko ništa nije govorio. I ja postavim pitanje zašto? Zašto je Skupština stalno meta? Da li je cilj medija, javnosti, koga u ovoj državi,
da se Skupština oblati, da se Skupština nekako sroza, da se Skupština obesmisli, pa ajmo umesto da pričamo o pravim temama, da pričamo o cenama u skupštinskom restoranu. Nešto tu nije, rekao bih, normalno i nije kako treba. Isto se odnosi i na ta famozna primanja i plate. Pa upravo ova Narodna skupština nema nikakve dnevnice, nema nikakve dodatne stvari koje mogu da ostvaruju bilo kakav prihod u to vreme štednje i te radikalizacije, da tako kažem, uštede na svim nivoima, skresano je sve što može i može da se proglasi primerom štednje i, da tako kažem, odsustva bilo kakvog rastipništva. Ali zašto onda mora uvek da bude predmet napada, predmet bilo kakvih prozivki itd. itd. Dakle, moj akcenat, da zaključim ovu diskusiju, jeste pre svega uvek bio, iako postoje naravno beleške, postoje zapisnici, moja diskusija je uvek išla u pravcu zaposlenih u Narodnoj skupštini mimo narodnih poslanika. Jer kada pomenete temu povećanja plata, da to ima veze sa narodnim poslanicima, računajte da ste sutra na naslovnoj strani, da ste najveći prevarant, lopov i ne znam šta, zato što jeli hoćete da povećate platu narodnim poslanicima. To je ono što javnost je pripremljena da tako reaguje, jer se godinama priprema da ima osetljivost na tu temu. Zato nikada nisam govorio o povećanju plate narodnih poslanika, pa ne govorim to ni sada. I zato postavljam na kraju sledeće pitanje. Da li ove povišice koje se tiču zaposlenih u javnom sektoru se odnose na apsolutno sve zaposlene u Narodnoj skupštini mimo narodnih poslanika? Znači, uopšte me ne interesuju narodni poslanici. Da li će svaki naš kolega zaposlen u Narodnoj skupštini dobiti? Ako dobija, ja ću apsolutno da podržim ovo povećanje plata, jer mislim, odgovorno tvrdim, uvek sam to govorio i ponavljaću dok se to ne ispravi, da su plate zaposlenih u Narodnoj skupštini, ne računajući narodne poslanike, kriminalno male, kao uostalom i većina plata zaposlenih u državnom sektoru, odnosno u javnom sektoru. Znači, ljudi koji drže ovu državu da ona funkcioniše, zaposleni u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi, gde naravno ima i onih zaposlenih po partijskoj liniji, onih koji nikada ne dolaze na posao i svih drugih koji bi morali da budu zbog toga kažnjeni i da ostanu bez tih radnih mesta, ipak postoji većina zaposlenih u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi koji svakodnevno rade najodgovornije moguće državne poslove za kriminalno male plate. To posebno mislim jer znam šta rade i kako rade ljudi u Narodnoj skupštini koji omogućuju da mi, narodni poslanici, radimo svoj posao. Mi bez njih ne možemo da radimo ništa. Bez zaposlenih u službi Narodne skupštine koji nam bukvalno omogućavaju funkcionisanje kompletnog ovog sistema Narodne skupštine, svakog dokumenta, svake procedure, svakog tačke poslovnika koja je nemoguća da mi samostalno gotovo uradimo bilo šta bez naših kolega i stručnih službi Narodne skupštine. Dakle, možemo li mi kao administrativni odbor i možemo li mi kao narodni poslanici da se jednostavno založimo svi zajedno prema izvršnoj vlasti, prema onima koji kreiraju budžet, prema ministarstvu financija, prema kome god treba, da se podignu plate zaposlenih u Narodnoj skupštini, ne računajući narodne poslanike. I time budemo potpuno čisti i pred građanima i pred slovom. Ne radimo za povećanje svojih primanja, radimo za povećanje primanja naših kolega zaposlenih u stručnim službama. Ne vidim zašto to ne bi moglo da bude zaključak administrativnog odbora, zajednički, jednoglasno donet, i da u tom smislu se obratimo onome, ako ne može u ovoj godini, ako ne može u rebalansu budžeta, može li u planu budžeta za sledeću godinu, i da se zna da smo mi jedinstveno ovde, 250 narodnih poslanika, izrazili poštovanje prema zaposlenima u stručnim službama Narodne skupštine, zajednički zatražili povećanje njihovih primanja, a ministar finansija neka nađe način kako će to da uradi, da se to oseti, da oni zaista osete boljitak za to što rade i da budu još i dodatno motivisani, a i ovako su motivisani, mislim da rade jedan veoma ozbiljan, odgovoran i sjajno izveden posao. Hvala na pažnji. Hvala, samo jedno pitanje koje ste otvorili, prosto samo kratko informacija, dakle da, za sve zaposlene u Skupštini ide povećanje u skladu sa Zakonom o budžetu Republike Srbije za 2023. godinu, direktno, znači ne ovom odlukom, to ide direktno u skladu sa zakonom. Za reč javio Đorđe Komlenski, izvolite. Zahvaljujem. Predsedniče, ja jesam zadivljen vašom tolerancijom kada je u pitanju širina koju dozvoljavate u
raspravi, ali ovo je administrativni odbor, a ne odbor za lečenje frustracija, bez obzira što uvek ponegde demagogije i politike mora da se pojavi čak i kod ovakvih stvari koje su inače suštinsko sprovođenje zakona koji smo već usvojili i doneli. A tome, da li je u Srbiji sjajno, niko nije rekao da je sjajno, da li primanja svima treba da budu drastično veći, ali jeste, ali pitanje realnosti je nešto što mislim da je prvo kroz budžet i kroz opštu politiku koja je takva kakva jeste sagledana odgovarajući način svakome da se, da ne budem ja licemeran, odgovara da ima što veću platu i svako ima mišljenje o sebi jako visoko i potrebe naravno sa primanjima i rastu, ali se postavlja jedno ozbiljno pitanje ukoliko bi se napravila ogromna disproporcija između plata koje imaju poslanici, izvršna vlast i još neki drugi segmenti u ovom društvu u odnosu na građane, onda je pitanje koliko bi imali osjećaja u kakvim problemima i kako nam građani Republike Srbije žive. Naravno da je posao nekih drugih, nije sporno davati ocenu, da procene da li neko radi svoj posao ili radi nešto mimo posla. Za to postoje i drugi nadležni državni organi od Agencije za sprečavanje korupcije i tako dalje i tako dalje. Ali ako jedan deo građana Republike Srbije može da živi sa minimalcem, onda ne vidim zašto i poslanici i ministri ne mogu da žive pristojno sa platama koje su takve kakve jesu, a koje su više struko veće u odnosu na tako nešto. Jer jednostavno bojim se da bismo izgubili taj osjećaj velika većina u odnosu na to kako je građanima Republike Srbije. U krajnjem slučaju, ukoliko je postojao nekakav drugačiji stav, onda je bilo zaista mnogo više prostora da se na drugačiji način prilikom usvajanja budžeta, kad su konkretno i zaposleni u službi Skupštine, kroz predlog nekih novih zakonskih akata ili samog budžeta te stvari redefinišu, ali za to treba raditi. I što se nekih drugih stvari tiče i nekih ličnih autoprojekcija i frustracija, ja mogu da razumem da je neko povređen time što drugi ljudi imaju kome da pozajme novac ili od koga da pozajme novac i što imaju poverenje u druge ljude ili neki drugi ljudi imaju poverenje u njih, ako već lično nikad nije bio u prilici da može da pozajmi novac ili odlično ako nikad nije imao potrebu da on lično pozajmi novac, ali ako nikome nije pozajmio novac, onda se postavlja pitanje da li živi u zemlji Srbije. Prema tome, uplitanje nekih stvari kroz ovu odluku koje se tiču zaista jedne ogromne medijske hajke koja je vođena protiv Aleksandra Vulina potpuno nezakonito, neosnovano, je davno zatvorena knjiga, u krajnjem slučaju državni organi su rekli šta imaju da kažu. Naravno, onaj ko ima mogućnost, a ne može svoje frustracije da reši na odgovarajući način, ima mogućnost da o tome govori i dalje, ali mislim da tu, predsedniče, vi treba da povedete računa o svemu tome. Znači, ovo danas što mi radimo nije demagoško pitanje, ovo je samo nastavljanje i sprovođenje odluke koje je Skupština u redovnoj proceduri donela i dovođenje u dnevni red. Ja se potpuno slažem da treba da napravimo mi nekakve analize koje se tiču pre svega i okruženja i Evropske unije, iako mene lično Evropska unija u životu ne znači ništa, jer tamo vidimo jasno otuđenje između njihovih parlamentaraca i njihove izvršne vlasti u odnose na njihove građane i na realan život koji građani tih država imaju, ali ne bi bilo loše da i to dobijemo, da možemo da jednostavno iz toga izvučemo nekakve zaključke što se odluke tiče ove, podržat ću, jer je ona jednostavno nešto što podrazumeva nastavak onoga što smo doneli na sednici Skupštine. Hvala. Hvala vama. Prihvatam kritiku. Prosto
potrudit ću se da na nekim narednim sednicama reagujem, jer stvarno, ako imamo dnevni red, onda to ne može da bude šlagvort, a ovo čak nije ni šlagvort. Nama je dnevni red kao povod za okupljanje, pa se nađemo, pa onda priča, nema veze šta je tačka dnevnog reda, nego ajde sad pričamo šta koga peče, boli ili ne znam nije šta. Reagovaću, pravu ste. Pustio sam raspravu iz prostog razloga što je bio prvi prijavljeni govornik, pa da ne bude da sad odmah prekidam i da ne dozvoljeno se govori, ali zaista bih molio sve kolege da postoje tehnike kojima možete i ono što nije baš na dnevnom redu da upakujete u temu koja je na dnevnom redu nekim poređenjem, nekom metaforom ili ne znam nije nekom stilskom figurom, pa će biti jasno šta hoćete da kažete, ali baš da na temu koja je na dnevnom redu kažete nešto sasvim deseto, neću u buduće imati drugog izbora nego da opominjem i vraćam na tačku dnevnog reda. Gospodin Miroslav Aleksić, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani kolege, poslanici, mnogo toga nije u Srbiji logično, a nije ni ovo što mi danas radimo. Te velike nelogičnosti su uglavnom demagogija. Demagogija koja suštinski pravi štetu, ne pravi korist državi, i sve što nije dovoljno transparentno, već i netransparentno, izaziva sumnje, izaziva dileme, izaziva nepoverenje. Mi danas ovde imamo osnovicu koju treba da utvrdimo, i slažem se, u pravosti u skladu sa usvojenim budžetom Republike Srbije, predviđenim povećanjem zarada u javnom sektoru za 2023. godinu, i za poslanike i za predsednika Republike. I posle ovog povećanja zarade od 12,5%, predsednik Republike će imati platu od, ne znam, možda 150.000, ne znam tačno, koja će biti daleko, daleko manja od direktora javnih preduzeća, direktora raznoraznih agencija, nezavisnih tela Republike Srbije, i niko ne može da me ubedi da to nije čista demagogija. Danas u Srbiji direktor javnog preduzeća, kao što je recimo direktor pošte Zoran Đorđević, ima 225.000 dinara platu, već od predsednika države. Dušan Bajatović u Srbijagasu 203.000, ne računam ukupnu platu od 4 miliona, ali u Srbijagasu 203.000. Jorgovanka Tabaković 650.000 ima platu. Zoran Pašalić 466.000 kao zaštitnik građana. Saga Dolovac, republički javni tužilac, 450.000 ima platu. Miladin Kovačević, Republički zavod za statistiku, 440.000. Miloš Marinović, poverenik za informacije, 279.000. Duško Pejović, šef DRI-a, 321.000. Nebojša Anđelković, Agencija osiguranja depozita, 525.000. I sad mogu da nabrajam i da nabrajam i da nabrajam. Ako je nešto loše, treba se promeni. Evo, ja vam sad to kažem. Ali to je čista demagogija. Da oni koji su počinjeni, čiji rad kontroliše vlada, parlament, imaju plate 2, 3 ili više puta veće od ministara, od predsednika države, pa šta je to nego demagogija? I o tome se ne priča. S druge strane, postavlja se pitanje kako ti ministri žive od tih zarada. Je li tako? Šta je povod i šta je motiv ministarke Dubravke Đedović da sa plate od 7-8 hiljada evra, koliko se pričalo da prima, dođe na ministarku platu od 1000 evra? Kako će ona da nadomesti tu razliku? Jer ona toliki patriota, pa će da se žrtvuje sada, reće da ja ću doći da radim za 1000 evra svoje zemlje. Ok, ako je to tako, svako je čast. Ali to bude sumnju. I to nema nikakve logike. I zbog toga imamo situaciju da ljudi ne obavljaju svoj posao. I ja to otvoreno kažem. Niti poslanici, niti ministri. Mi smo danas ovde na ovom odboru dali saglasnost da ministarka Jelena Begović obavlja još jedan posao pored ministarskog posla. To smo isto uradili sa Danom Grujičić, da obavlja dva posla. Zašto? Pa verovatno zato što ne mogu da žive od ministarske plate. Jer to je normalno? Pa ne, nije normalno. Mi pričamo da građani treba da imaju veće plate. Da, treba.
ne 6 evra da bude prosječna plata, nego 1000 evra treba da bude prosječna plata u Srbiji. Ali oni koji treba da stvore ambijent za to i oni treba da budu plaćeni da bi bili posvećeni tom svom poslu. Ovako, to se sve svelo na puku demagogiju i na netransparentno trošenje para. Jer mislite da neko u Srbiji veruje da predsednik države živi od 1000 evra plate? Ili neki ministar? Pa ne veruje niko. Jedno delo koje nosi košta 1000 evra. I to je loše. Bez obzira ko je na vlasti, to ne može da da nikakav progres. Svako treba da bude plaćen za svoj rad ili neće raditi dovoljno, već će raditi samo onoliko koliko je on plaćen. A ova situacija, da direktori javnih preduzeća primaju ovolike plate, a imamo agencije koje niste uspeli da izbrojite, ni vi, ni jedna prethodna druga vlada, ne znamo koliko agencije danas u Srbiji ima, kolike su njihove plate, to niko ne zna, koliko ljudi radi tu, plate su ogromne, veće i od poslanika i od ministara. Ako ćemo da ostavimo ovaj nivo, ajde onda da smanjimo njima plate. Da nađemo načina da ograničimo i da limitiramo njihove plate. Ako predsednik države i ministri rade za 1000 evra platu i narodni poslanici, pa neka i direktori rade za te plate. Šta je sporno? Što da direktor Srbija vode, Srbija gasa ili EPS-a ima po par stotina hiljada platu, a da mi ovde predsednici vlada imaju po 1000 evra platu? Tu nema logike. Ako mislite da nešto nisam u pravu, evo, slobodno me demantujte. S druge strane, što se tiče zaposlenih ljudi u Skupštini, to sam pričao i kad se usvajao budžet, i to sam rekao ministru, dakle, ti ljudi imaju zaista male plate koje nisu na nivou proseka Republike Srbije. I ljudi sa srednjom školom, i ljudi sa fakultetima. I kad govorimo o prosečnoj plati, o porastu plate, treba pogledamo i ti ljudi koji su ovde svaki dan, kolika su njihova primanja. Zahvaljujem. Hvala. Razmenili ste već replike toku trajanja vaše diskusije, pa tu nema potrebe, ali jednu stvar ste pomenuli vezano za Dubravku Đedović, pa ima logike, jer možete da sa CV-em ministra u bilo kojoj zemlji posle dobijete ne samo 7-8, nego mnogo više od 7-8 hiljada evra plate, tako da to možete gledati i na taj način. U svakom slučaju zaključujem raspravu, pošto se više niko ne javlja za reč, i predlažem da usvojimo predlog odluke u tekstu koji vam je dostavljen, molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje, konstatujem da je za glasalo 12, protiv i uzdržanih nije bilo, nije glasalo 3 prisutna poslanika od ukupno 15, te konstatujem da smo usvojili predlog odluke s obzirom da smo iscrpli sve tačke dnevnog reda. Zaključujem današnju sednicu i zahvaljujem se na učešću u radu. Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknete na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine uprizoreno pozdrav.